Dobro večer svima, ili dobar dan i dalje, ne znam ja kako ovo da nazovem. Dobrodošli, hvala vam što ste došli, što ste se pojavili u ovolikom broju na našoj tribini. Danas pričamo o pojmu religije na internetu, odnosno interneta protiv religije. Sad, već smo mi spominjali na našim prethodnim tribinama kako internet u stvari jedan svemogući globalni medij koji se koristi za propagiranje ili antipropagiranje. Religija nije spašena od toga, kao i sve ostalo. I kao što postoji mnogo ateizma, odnosno antiteista koji propagiraju protiv religije, tako postoji mnogo religijskih grupacija ili pojedinaca koji propagiraju samu religiju. U suštini smo ovu tribinu nazvali internet protiv religije da bismo prosto razbili tu predrasudu da religija kao jedna tvorevina nekih davnih vremena ne ide u korak sa današnjim vremenom. Znači, i te kako ide, i tome svedoče mnogi internet web portali, sajtovi, stranice, YouTube kanali i tako dalje i tako dalje. Što religijskih grupacija, što antireligijskih grupacija, jer vodi se, da se tako izrazim, jedan medijski rat između religije i, stavit ću to pod velike znake navoda, nauke, odnosno ateizma, koji se smatra kao produktom savremenog sveta, odnosno produktom postojanja savremene nauke. Zapravo, u cijeloj ovoj priči i prošlu tribinu sam najavio sa jednom, ajde da kažem, filozofskom mišlju, da li je zapravo postojanje Boga dokazivo ili osporivo. I kao što ateisti ne mogu da dokažu, da ospore postojanje Boga, tako crkva nekim naučnim metodom ne može da dokaže postojanje. Znači, jedni sa drugima se kose. Sad pre nego što prepustim Željku reč, želim da vas prosto navedem na razmišljanje da sa još jednom rečenicom, a to je da li je zaista da li se zaista internet koristi većinom u te neke antireligijske svrhe ili je religija ipak poprilično prisutna na internetu. Ovo što je Peđa dao kao uvod je u stvari ono što je prava slika nekih predrasuda, pre svega u medijima, o odnosu religioznih organizacija i interneta. Većina naših medija, pa i delom tih zapadnih liberalnih medija, pokušava da predstavi religije kao tradicionalne organizacije kojima je strana upotreba savremenih tehnologija. Dok u praksi je to sasvim obratno. Na internetu se nalazi preko 100 miliona stranica religioznog sadržaja. Znači, to je jedan ogroman broj stranica koji jedan pojedinac, čovek na internetu, nije u stanju da izlista u toku svog života. Naravno, nisu sve te stranice relevantne ili nemaju one baš sve toliki kvalitet ili autoritet, ali u svakom slučaju 100 miliona stranica na internetu, zapravo preko 100 miliona stranica na internetu, govori da je religija na internetu veoma prisutna, da u toj jednoj globalnoj zajednici, kako je internet, je religija našla svoje mesto. Nasuprot tome i ateistički pokreti i organizacije su takođe prisutne na internetu, ali u mnogo, mnogo manjem broju. Postoje naravno i forumi, i sajtovi, i Facebook stranice, i četovi, i Twitter profili ateista koji na neki način misionare ateizam. To se više ne može nazvati nekakvom filozofijom, nego je to sada ateizam u ovoj fazi u kome se sad nalazi, on više nije vezan ni za kakvu ideologiju, nije vezan ni za komunizam, ni za nacizam, ni za neku takvu agresivnu totalitarnu ideologiju, nego je on više stvar pomodnosti i na neki način stil života. I ti pojedinci koji propovedaju i zagovaraju ateizam ili misionare ga na internetu,
su praktično iskopirali religijsku formu delovanja, ono što je religija koristila kroz vekove, oni su iskopirali i ja sam u nekoliko diskusija sa tim ljudima na nekim ateističkim forumima stekao utisak da oni zapravo deluju kao sekta, ja sam im to i čak i rekao, posle čega su me oni blokirali tamo. Znači, suština njihovog učenja da nema Boga se na internetu misionari na religiozan način, bukvalno se koristi religiozna forma. No, to je posebna priča. Ovo što smo počeli, ja i Peđa, da govorimo o odnosu religije i savremene tehnologije, recimo, bilo bi zaočekivati, odnosno tako je uvrženo mišljenje, da bi sad u ovom veku, 21. svi govore nešto kao 21. vek, to je vek, nemam pojma, nekakvih dostignuća nauke, čega li već ne, vidjet ćemo do kraja šta će biti 21. vek, tako su ljudi mislili za 20. vek, pa je 20. vek donao dva svetska rata i milione ljudskih žrtava. Znači, ne mora to baš da bude onako kako ljudi projektuju u svojoj glavi. Uglavnom, ljudi očekuju od 21. veka da to bude vek nauke, napretka, ne znam nijakakvih dostignuća, ali ako pogledamo broj, recimo, internet stranica naučnih nekakvih delatnosti, vidjet ćemo da on kudi kamo manji, državnih institucija, kulturnih, one su sve mnogo slabije u odnosu na religiozne. Zapravo možemo reći da religiozne organizacije imaju veću dominaciju na internetu od svih ostalih delatnika, osim naravno onoga što je komercijalno, a na kraju krajeva i te religijske organizacije se vode tom tržišnom logikom, tako da ne možemo reći ni da je to njima strano. Nauka se isto naravno može unovčiti i unovčava se i tekako, pogotovo kada je koriste velike kompanije, ali iskustvo koje imaju religije kroz istoriju im je dalo prednost na internetu, na tom jednom globalnom mediju, i one su na neki način tu došle pripremljene za razliku od svih ostalih pokreta i organizacija. U prošlosti, recimo pred 2000 godina, Rimsko carstvo, koje je bilo globalno carstvo, je priznalo u jednom momentu i hrišćansku veru kao slobodnu crkvu koja može da ispoveda i propoveda svoje učenje, i recimo crkva ima iskustvo nekakvog globalizma iz prošlosti, dok nekakvi savremeni pokreti koji se zaklanjaju ili koriste savremenim globalizmom nemaju to iskustvo. I sad je tu stvar pitanja šta je tu zapravo tradicionalno, šta je to sad moderno. Mi uglavnom to gledamo na osnovu nekakvih proteklih 10-20 godina, znači jedno dve decenije, to je otprilike neko naše merilo i rezon, ali zaboravljamo na to iskustvo, recimo, koje religiozne organizacije imaju kroz vekove. Od hrišćanske konfesije najdominantniji uticaj na internetu ima katolička crkva. Oni ubedljivo imaju najveći broj stranica, imaju dosta foruma, ja pratim nekih desetak otprilike, veći deo toga su hrvatski forumi. Papa, recimo, ima svoj Twitter nalog, on tweetu isto kao Donald Trump i ima dosta uticaja na tom Twitteru. Pravoslavne crkve imaju isto svoje Facebook stranice, Twitter mnogo slabije, Instagram gotovo da nemaju, ali imaju, recimo, sajtove. Osim onih zvaničnih formalnih sajtova na kojima se daju nekakve suvoparna saopštenja koje u suštini niko ne čita, postoje razni forumi koji su prilično ispraćeni, na kojima ide živa diskusija, gotovo svakodnevno, i na kojima se osim tih nekakvih religioznih tema razmatraju i svakodnevno političke teme i društvene teme, ali iz prizme tog religioznog nekakvog života i iskustva. Recimo, jedan od najvećih foruma je u pravoslavlju onaj forum od đakona ruskog Kurajeva. On je, ja mislim da ima negde nekoliko miliona članova na tom forumu. I to je veoma uticajan forum u Rusiji. Pored toga, recimo, značajna stranica na internetu je isto u pravoslavlju pravoslavije.ru. Ima i na srpskom verzija. I to su uglavnom nekakvi poučni tekstovi, vesti ili tako nešto. Mada ima i aktuelnih tema, pa često i nekakvih
koje su goruće i koje su prilično, kako da kažem, subjektivne. Znači, nije to baš ni u religijama tako izostavljen taj element. Tako da, ukratko za ovaj deo priče, pa ću prepustiti Peđi dalje, možemo reći da ono što je nekakvo mišljenje kod nas, pogotovo, mi smo iz tog komunizma izašli pre neki 30 godina, ali to naše iskustvo koje se formiralo, odnosno mišljenje u tom periodu je ostalo i do dan danas i pogotovo ga naši mediji nekako nama prenose bez neke objektivnosti da ljudi stiču utisak kao da ne postoji interesovanje za religiju. Nažalost, tih medija i novinara s kojima često imam kontakt, koji su prilično neupućeni i religiozno neobrazovani, velika većina internet korisnika u Srbiji itekako je usmerena ka religiji. Izvoli, Peđa. Hvala. Sećam se pre nekih 15-20 godina, manastir Đurđevi stupovi je bio obnavljen, ako se ne varam, i oni su još tada, znači to govorimo o dobu kad u Srbiji internet nije bio još uvek toliko zastupljen. Jeste, ali nije imao toliko korisnika. Oni su još tada postavili svoj website na kome su bili neki osnovni podaci, neki tekstovi, kao što je Željko već spominjao, i apelovali su na vernike da potpomognu novčano njihov... To onaj slogan, pomozimo stupove. Da. Ili zgradimo. Podignimo stupove. Podignimo stupove, da. Tako je bilo. Znači, to govorimo o vremenu pre, oko, tu negde, oko 2000. godine. Što je poprilično davno. Znači da ova priča koju je Željko malo prepominjao, da je Srpska pravoslavna crkva, odnosno pravoslavna crkva uopšte si ti spominjao. Govorim generalno hrišćanskim konfesijama. Da, hrišćanske konfesije, ali ovaj, koliko katolička zastupljena, pravoslavna malo manje, ipak postoji određeni broj vernika koji zaista, koji su, da kažem, informatički pismeni, i hoću da kažem, i tada je postojao broj vernika koji je informatički pismeni, koji su zaista ljudi potpomagali, kako se zove, ponovno izgradnji manastira. No, da se malo osvrnem na jednu drugu priču. Internet je jedan globalni medij, pa samim tim i svet postaje jedno globalno selo. I ako ništa drugo, religije u bilo kom obliku, sada ne vezujem se za hrišćanstvo isključivo, koje je najprisutnije ovde kod nas i u Evropi generalno, nego za sve religije, ljudi koji su, ajde da kažem, osetili potrebu za nekom promenom, za promenom religije između ostalog, imaju sada vrlo veliku šansu i vrlo lako mogu da se informišu na internetu o tome koje bi im religija odgovarala. To se sad recimo najviše dešava u Kini, Indoneziji, Maleziji, i tako, Azija prosto počinje da preuzima... Čekaj, zar Kinezi nisu ateisti po... Kinezi, da, ok, oni... Po službenoj dužnosti su ateisti, da, međutim, taoizam se, Bog me dobrano, vraća u Kinu, vraća se, kako se zove, budizam, Rusko pravoslavlje ima deo muslimana, katolika isto tako. Tako da, da, Azija sada počinje da menja religije, prosto. I ljudi koji žive u azijskim zemljama imaju vrlo jednostavan način da se informišu o drugim religijama. Iako Kina ima svoj neki, reći ću, svoj sopstveni internet, odnosno, Kini je zabranjen pristup Facebooku, Twitteru, Instagramu i tako dalje, ali oni imaju svoje mreže i imaju svoje sajtove gde su opet zastupljene sve te iste religije koje sam malo pre spomenuo. Da, pravi se u stvari oko jedne ideje, se pravi jedna globalna zajednica koja je rasprostranjena po bukvalno celom svetu. Znači, govorimo od
Amerike skroz do Azije. Ovo što je Peđa govorio sad o zajednicama, to je bila jedna diskusija na jednom pravoslavnom forumu o tome da li može internet da zameni realnu religijsku zajednicu, odnosno da li mogu ljudi na internetu da oforme nekakvu svoju versku zajednicu. I pošto pravoslavci uglavnom zajednicu doživljavaju tradicionalno kao, pre svega mora postojati mesto gde se ta zajednica okuplja i moraju postojati konkretni ljudi koji na to mesto dolaze, onda su u većini odbili takvu mogućnost. Međutim, bukvalno od kako je internet uveden, postoje internet verske zajednice. To su u tome prednjače protestanti iz Amerike. Znači, bukvalno sve jedna konfesija američkih protestanata je napravila virtuelne zajednice u kojima oni čak imaju i online molitve zajedničke i ne znam, nija propovedi. Praktično su prebacili crkveni život na internet. To je za nas sa ovih prostora istočnih prilično nerazumljivo, jer ipak mi smo nekako skloni tom nekakvom tradicionalnom poimanju religije. Ja sam se jednom prilikom šalio sa nekakvim sveštenicima i rekao sam kako smo mi toliko retro da još uvek crtamo na daskama ikone, znaš, da bi trebalo da ubacimo ekrane u crkve i da imamo ikone, znači, po izboru kakve hoćemo. Imamo te freske, ne znam, sa Kosova, sa Svete Gore, i onda svaki dan menjamo samo te freske preko tih ekrana. I oni su se, ljudi se blaznili, nisam mogli da veruju što ja pričam. Ali vidite, ljudi, mislim, to bez, sad, možda je to sad ovoj generaciji nerazumljivo, ali recimo za neke 50 godina, što da ne, možda će neko tako i da napravi nešto. Mislim, zaista, pored tog velikog kulturnog bogatstva je zaista šteta da tako nešto i mi nemamo. Mi naravno možemo imati na svom kompjuteru kakve god hoćemo freske i da gledamo da ako nas nešto zanima, ali koliko bi to bilo impresivno da recimo dođete u nekakav hram i odjedanput vidite freske koje su recimo u Dečanima, u Studenici, ne znam ni ja, na Hilandaru ili već gde, negde u Jerusalimu. I onda mi je jedan sveštenik rekao, kaže, dobro, ali kaže, kako će onda da mirotoče, kaže, ti ekrane, a kako može čudo da se tu desi? Ja kažem, pa dobro, ali što ti misliš da je ekran, ne znam, nije manje svet od drveta, šta sad, znači drvo ima prednost ukoliko je neko čudo u pitanju, da. To je jedno, kako da kažem, tradicionalno okamenjeno mišljenje koje ne može tako lako da prihvati te nekakve promene koje su neminovne, one se dešavaju i to je nešto čemu prisustvujemo, ali i uprkos tome i kod nas postoje prilično jaki forumi i internet te zajednice pravoslavnih vernika. Recimo, ja sam jedan od osnivača foruma Pouke, naravno tu su bili i sveštenici, pored mene nek Goran, jedan Ivan i šta ga znam, Ugrin i tako, bilo je tu dosta sveštenika koji su učestvovali u tome i laika. I taj forum je jedan od možda najinteraktivnijih foruma u pravoslavnom svetu. Znači, on ima prilično velik domet i dosta se dobro kotira na tim pretraživačima. Znači, to je bilo fascinantno ovim našim novinarima koji su ostali u 20. veku, još uvek kucaju na pisaćim mašinama, razumeš, te svoje tekstove, a njima je bilo fascinantno kako sad nekakvi tamo popovi mogu da naprave jedan tako interaktivan sajt. Zar oni nisu nekakvi ljudi tamo iz šuma zatucani koji ne znaju da koriste internet? Mislim, to je jedna predrasuda koja se ruši svakodnevno na internetu, ali uprkos tome što se ruši, opet ljudi ostaju tim svojim uverenjima iz 20. veka da je to nešto prevaziđeno i da tu nema više šta o tome da se priča. I to je recimo jedan od promašaja savremenog ateizma, zato što se oslanja na nekakve floskule i nekakve gotove definicije koje su prevaziđene. Nije to baš uvek tako. Neću sad ovom prilikom da navijam ni za religiozne ljude, ni za ateiste, ali hoću da kažem, jedni i drugi imaju svoje nekakve predrasude, pogotovo jedni u drugima. Religiozni ljudi o ateistima, to se naročito može vidjeti na internetu, oni nje gledaju kao nekakve, nemam pojma, izdajnike, ljude koji nisu dovoljno suptilni da shvate te neke religiozne stvari, a opet ateisti na religiozne ljude gledaju kao na neke glupake koji ne razumeju šta je to nauka i progres i šta ga je znam. Mislim, to uopšte ni jedno ni drugo nije tačno.
Kada pogledate kroz istoriju, najveći broj naučnika je bio religiozan, a opet s druge strane bilo je i naučnika koji su bili ateisti. Znači, nauka nije specifično ateistička, isto tako religija nije specifično organizacija koje pripadaju glupaci, to su budalaštine. Znači, imamo bezbroj inteligentnih ljudi, kreativnih, i koji su uticali na istoriju, koji su bili religiozni, tako da te stvari i te predrasude koče u stvari naše saznanje i u jednoj i u drugoj stvari. Na internetu se često vode te diskusije i prilično su agresivne, jer na neki način i ti borbeni ateisti tu svoju neveru doživljavaju kao veru koju treba da brane. I onda kad se sukube sa nekakvim, opet s druge strane, religioznim ekstremistima, to je bukvalno kao fight između dve religiozne ekstremne nekakve organizacije. I onda tu na kraju često dođe i do oštrih reči, i do psovki i svega ostalog. Ja sam prisustvovao često tim takvim internet sukobima koji nisu konstruktivni, glupi su i nemaju nikakvu poentu. Poenta je da ti ljudi sednu zajedno i razmene nekakva razmišljanja o nekakve svoje stavove i da približe nekako svoje gledišta, jer uvek je problem u tim gledištima, ako je ono puno predrasuda, nema tu nikakvog napretka. Što se tiče... Samo dolazimo zapravo do polarizacije, da, koje smo već spominjali. Mislim, ovo što je Željko malo prepričao, da u ateizmu se zapravo vidi ta religioznost u propovedanju kontrareligije, zapravo nečemu što bi trebalo... Antireligije, da. Nečemu što bi trebalo da bude stvar savremenog doba, međutim, podjednako dolazimo do jednako, reći ću tako, zatucanih stavova i sa jedne i sa druge strane, gde prosto ne žele da vide tuđe mišljenje, prosto kao da ne postoji, ili tuđi stav ili šta god. Mislim, nema neke zdrave debate o celoj toj priči, nema zdrave rasprave. Ista stvar se dešava i u politici. Politika postaje religiozno propovedana, znači isti taj polaritet. No, da se ne nadovezujem na politiku, stvar interneta je, odnosno stvar religije na internetu je u osnovi vrlo jednostavna. Religija je prihvatila internet onako kako je Željko to još na početku spomenuo, bila je pripremljena na internet, jer religija je propovedanje vrlo sklona stvar, a ne, kako bi se to reklo, sad oni su samo našli novi mediji pomoću kojeg će da i dalje vrše svoju propoved, a ne novi alat, bukvalno to, pomoću kojeg će da samo da dobiju više vernika ili da očvrsnu svoju vezu sa vernicima, a ne nešto suprotno, odnosno nešto što se protivi religiji. Nauka protiv religije, mislim da se mi razumemo, to je stvar negde ne srednjeg veka, nego još i pre toga, kad su, ne znam, spaljivane knjige u, gde već beše, Španiji, jel tako, ili Italiji, Portugaliji, tako, neka od tih latinskih zemlja. Da, mahom su se spaljivale knjige. Da, mislim i isto u Aleksandriji biblioteka što je spaljena, to je isto bilo nešto na nekom religijskom osnovu, ali okej, da ne ulazimo u davnu istoriju, govorimo o savremenom dobu. Religija je prihvatila nauku, isto kao što je nauka prihvatila religiju. A ta polarizacija nauka i religije, to je u stvari polarizacija koja je nastala na zapadu, u zapadnoj Evropi. Dok recimo na istoku nikada nije bilo te polarizacije, ni u pravoslavlju, ni u islamu. U islamu je nauka i religija išla ruku pod ruku, recimo. Isto tako je bilo u pravoslavlju. Jeste. Stara Grčka i stari Rim, isto tako. Da. To je nekako produkt tog zapadnog hrišćanstva i njihovog odbijanja da prihvate bilo kakve promene i tog centralizovanog hrišćanstva gde jedan čovek odlučuje u ime svih. I zbog toga je bio tu otpor i prema nekakvim novim naučnim saznanjima.
Recimo, Turci kad su upali na manastir Hilandar, oni su danima spaljivali knjige. Pazi, nisu to sve bile knjige Žitije svetih i ne znam, nije tamo neke bogoslužbe, to su bile i naučne knjige. Da, da, da. Postoji, ovaj, evo ja baš sam nedavno pričao sa jednim čovekom, on je doktor, koji je sa crkveno-slovenskog prevodio neku medicinsku knjigu sa Hilandara. Znači, on kaže da su oni u ono vreme znali i za penicilin, znači da se neke bolesti leče buđavim hlebom. Znači, nije to baš bilo tako kako... Mi sad zapravo dobijamo sliku o tim stvarima opet preko zapadnih medija i onda na neki način mislimo da je ono što se desilo tamo, da se desilo i ovde, nije se to zapravo tako dešavalo. Tek sad polako izlaze neke istine na videlo, pa oni malo promovišući islam govore, eto pa da, bio je tamo neki, ne znam, nije naučnik, pri nekoj tamo, ne znam, džami, pa je on nešto iz matematike otkrivao. Da, mislim, mi dalje koristimo arapske brojeve u školi, da se razumemo. Ne samo to, nego islam je sačuvao veći deo tih antičkih filozofskih dela, dok je zapad potpuno to sve uništio. Da. Vizantija je jedno vreme čuvala ta dela, međutim, Vizantija je propala, pa je to ko zna gde je otišlo. Uglavnom, istok nije imao taj odnos, nije imao tu polarizaciju nauka i religija, nego nekako je to jedno drugo pratilo. To je bukvalno specifičnog zapadnog sveta. Jeste, jeste, slažem se. Što se tiče toga, recimo, mi možemo sad i da predvidimo na neki način, na osnovu nekih internet parametara, u kom pravcu će ići sve te pojave na internetu. Prvo, da se ne lažemo, internet danas uglavnom je jedan poligon za marketing. I moje iskustvo iz jedne i druge oblasti, znači iz oblasti marketinga, iz oblasti tih nekakvih religioznih sajtova, mi pokazuje da je najbolja kombinacija upravo ta religija i marketing, jer ovde onda dolazi do velikog dometa, do publike. Da, izvini, prekinut ću samo na trenutak, zapravo osnovni postulati marketinga potiču iz osnovnih postulata religije, odnosno propovedi. To ono od kuće do kuće. Da, od kuće do kuće. Da, Jehovini svedoci. Recimo, na internetu sada postoje nove generacije. To su klinci, nemam pojma, od 16 do 20 godina, koji nekako kao da su rođene na internetu, tako se ponašaju. Ja ne znam kako to drugačije da objasnim. Oni provaljuju i brzo uče i brzo shvataju te stvari, kako funkcioniše taj svet, da ja na kraju učim od njih. Iako sam ja tu, nemam pojma, iz 20 godina u toj oblasti i bukvalno nema šta ne znam, ali neke stvari kada vidim kako oni rade, onda shvatim da ja ne znam. Odnosno da ne znam dovoljno dobro koliko to oni znaju da rade. I pošto sad većina tih sajtova na internetu funkcioniše na taj clickbait, odnosno na klikanje, na to koliko će jedna objava dobiti klikova, toliko će otprilike dobiti i para od nekakvih reklama i šta ga ja znam. I sad, ti klinci savremene te generacije, one su smislili savršen način kako da razviju određene sajtove tako što prethodno na društvenim mrežama razviju određene stranice. I onda oni te stranice naguraju na 100.000 pratilaca ili ne znam nija već koliko, ili naprave interaktivnost, recimo stranica od 10.000 pratilaca ima interaktivnost 300.000. I onda ih ja pitam, dobro, kako sad, na osnovu čega, šta je to, kakvi su to sadržaji koji vi stavljate da bi dobili toliko ljudi? Oni kažu ovako, na prvo mesto stavljamo crnu hroniku, na drugo mesto religiozne stvari. Na trećem mestu istorija, pa rekao, dobro, gde vam je politika, jer ja sam na neki način iz 20. veka, ja mislim uvek politika je tu bitna. Kažu, politika tu, kaže, ne moraš ni da stavljaš. Znači, sadržaj preko kojih oni dobiju publiku, na drugom mestu su religiozni sadržaj. Jedan klinac je napravio stranicu koja se zove Manastir Ostrog, znači on nema veze s Manastirom Ostrogom, ne znam da li ikad tamo i bio, on je prosto samo stavio, zalepio fotografiju Manastira Ostroga, napisao je Facebook stranica Manastir Ostrog i on je u roku od nekih 2 meseca prikupio nekih 50.000 pratilaca. Znači samo na fotografiju i to, a objave su tipa, nemam pojma šta se radilo u reality programu i tako nešto, nema veze sa, znači ime stranice i sadržaj nemaju veze, ali je značajno to što taj religiozni sadržaj je veoma primamljiv na internetu. Znači, ti klinci su provalili kao dobri marketinški stručnjaci šta zapravo prolazi, i to prolazi.
Znači, mi možemo na osnovu tih nekih parametara već unapred reći da ne samo da neće religija nestati u savremenom dobu i ne samo da će savremene tehnologije potisnuti religiju, nego će zapravo savremene tehnologije još više promovisati religiju i religija kroz savremene tehnologije i da će tu doći do nekakve renesanse religije. Zapravo integracije jednog u drugo. Ne samo integracije, nego će ta integracija dovesti do renesanse. Da, da, vrlo, vrlo moguće. To je prilike i nekakav moj zaključak za ovu tribinu. Da li imaš ti, Peđa, nešto da dodaš? Pa jedino što bi dodao, mislim, u svemu tome, u ojačavanju i renesansi, postoji jedan, ajde da kažem, jedan minus interneta u odnosu na religiju, a to je da ipak taj živi kontakt, odnosno ta živa zajednica koja je religiji potrebna, se na internetu ipak ne može ostvariti. Iako imaš tu ove video chatove, nemam pojma, Skype. Slažem se, slažem se. Znači, ljudi mogu da komuniciraju. Međutim, uzet ću religiju kao primer. Liturgiju, to sam htio da kažem. Liturgija je prosto stvar prisustva, ličnog prisustva na samom obredu, a ne stvar toga da smo mi to videli na medijima. To se odnosi opet na te tradicionalne hrišćanske religije ili na islam ili na možda neke hinduističke, kako da kažem, pravce, ali recimo ti u protestantizmu ne moraš prisustovati, u protestantizmu je propoved najvažnija stvar. Znači, ti imaš u katoličanstvu i pravoslavu imaš taj nekakav mistični deo koji se dešava na bogosluženju, ali toga u protestantizmu nema. Znači, oni bez problema mogu da to rade na internetu. Da, pravoslavu i katoličanstvu bi to bilo zaista malo teže da osete i mir i stamjana. Da, i mislim da je ceo jedno da sam zapali negde. Da, ceo doživljaj čoveka koji dolazi na liturgiju i je zapravo u pravoslavlju i katoličanstvu bitan. To se, da, kao što si rekao, u protestantizmu ne dešava. Eto, i danas ja nešto novo da ne učim. Da, imamo recimo to sad, to je zanimljiva stvar. Da li je isto bilo nekoliko takvih pitanja na tim hrišćanskim forumima, da li isto prisustvovati nekom bogosluženju i gledati to bogosluženje preko televizije? Naravno da nije isto. To je kao da gledate pecanje preko televizije i pecate. Znači, vama ako je doživlje da odete na pecanje, vi ćete otići na pecanje. Ako vam nije doživlje, onda vam to nije doživlje ni da gledate preko TV ekrana. To prosto nije isto živo iskustvo i prikaz nekakav u medijima. Ne, bez obzira da li smo religiozni ili ne, mislim, gledati reality i učestvovati u realityu su totalno sve različite stvari. Ne, okej, otišao sam malo u krajnost, šalim se naravno, ali da, lični doživljaj i online doživljaj su različiti potpuno i na to treba isto obratiti pažnju, kao i na sve ostalo. No, Željko, možeš ponoviti zaključak ove tribine pa da pređemo na pitanja, ako ih ima. Zaključak bi bio to da jednostavno mi ne znamo što donosi budućnost, da religija nije propala, neće ni propasti, da savremene tehnologije neće uništiti religiju, nego šta više će još i doprineti širenju religioznih pojava, tako da, mislim, recimo, neke stvari koje sam ja čuo nekada davno da se dešavaju negde, nekakvi običaji u Grčkom, recimo pravoslavlju, šta ga ja znam, tamo ima neko ostrvo, pa sad na neki praznik, bukvalno samo taj dan, izađe hrpa nekih zmija. Nemam pojma. I oni tamo Grci idu, šetaju zajedno s tim zmijama, pevaju nešto, razumeš. Ja sam mislio to nekakva legenda. Međutim, sad imam priliku to da vidim. Neko je to otišao i snimio. I to je prednost interneta. Sad, naravno, nekome će to biti smešno, reći vidi, ovi budala tamo sa zmijama šetaju, a neko opet ko je religiozan reći će vidi, ovo se stvarno dešava. Tako da, internet je na neki način približio neke te stvari. Mi sad možemo da gledamo kako u Jerusalimu se dešava na Veliku subotu silazak blagodatnog ognja. Pa, obično je to tamo u onoj kripti gde dođe patrijarh, pa onda svi prave spekulacije, možda je negde sakrio šibice. A opet, bilo je par snimaka gde se taj blagodatni ognja uopšte nije pojavio kod patrijarha, nego je bukvalno se pojavio negde sa plafona. Znači, postoje snimci.
I sad mi ne možemo mi pretpostavljamo možda to nekakva nameštaljka, možda to izrežiran snimak, a ili je možda realan, zaista ne znamo. Uglavnom, ono što nam danas internet omogućava jeste da bukvalno možemo da prisustvujemo nekakvom događaju na kraju drugog sveta, a to je značajno za religiozne stvari. Zamislite da smo imali internet pre 2000 godina kada je Hristos propovedao. Pa nevam pojma, on tamo leči onoga slepca od rođenja, ono pa stvarno čovjek se izleči. Sad, da li ćemo mi verovati to ili nećemo, to je druga stvar. Pa i ti ljudi isto, neki su verovali, neki nisu, koji su u to vreme bili tamo prisutni. Znači, potpuno je pogrešna pretpostavka da će nauka, tehnologija, nevam pojma, i neko savremeno doba zbog tog svog progresa potisnuti religiju. To bi bio moj zaključak. Da li imate možda neka pitanja u vezi ovoga svega?